Nedelja je negde 6:15, jutro smo razgovarali sa Tomicom Aleksićem, rukovodiocem radne jedinice parking servise javnog preduzeća Komunalac. On je rekao da bi do ovog vremena otprilike trebalo da se završi obeležavanje. Mislim da je obeležavanje završeno, sad se postavlja ova vertikalna signalizacija, a najavili su da će i zemlja biti doterana kako bi radnici Komunalca nastavili da rade. Gospođa Nada Aužner, direktorka Komunalca, je ovde. Dobar dan. Dobar dan. Čekali smo i konačno dočekali, ja bih rekao da vašim radnicima pripada onaj finiš ovih radova. Kao i mnogo toga, kad je Komunalac u pitanju. Pa evo ništa, potpuno slučajno ili ne znam kako već po... Intuicija? Profesionalnoj nekakvoj odgovornosti i obavezi smo se ovde, vi i ja, imali prilike da sretnemo. Sam došla da vidim kako ide obeležavanje, pošto su radnici Komunalca, odnosno jedinice parking servis, jutro su od 5 sati bili na terenu. I dok su bili vremenski uslovi takvi kakvi su omogućavali radove na obeležavanju, oni su to i uradili. Počela je kiša, umeđu vremenu mi smo prekinuli, ono još nešto sitno je ostalo dok obeležavanja. Pretpostavljam da ćemo sutra rano, jutro od 5, da budemo u situaciji da završimo taj deo našeg posla. Inače, obeležavanje po projektu, bile tu i saobraćena, bile su i razne inspekcije, verovatno bio je predsednik Skupštine Milan Popović, kojim sam se videla ovde takođe prepone. Znači, i od opštine, i od saobraćenih, i od svih ostalih institucija su bili ljudi koji jednostavno gledaju i natiraju sve ovo što se radi. Što se tiče Komunalca, kažem i naše dela obaveze, vidite sami da želimo da to uradimo na najbolji način. Kiša nas je malo poremetila i verovatno će sutra biti to završeno kako treba. Pitali ste oko ovoga... E to, u različitim gradovima u svetu taj prostor se koristi na različite načine. Šta je po projektu kod vas? Koliko sam ja imala prilike da vidim, projekat je radila direkcija, znači to je ono što se zove Komunalac, a on je izvođač radova. Za sada će biti travnata površina, da li će biti nekog niskog rastinja ili nečeg primerenog da ne bi remetilo sistem saobraćaja i svega ostalog, to ćemo vidjeti, ali pretpostavljam da ćemo mi to za dan dva onako po projektu njihovom da završimo kako i do sada umemo. Ova zemlja se upravo rasplanira, tako da od sutra pretpostavljam da ćete moći to da radite. Bilo bi dobro da to bude završeno, da se ne bi posle remetilo upravo zbog teških kamiona, nabavke i postavljanja podloge i svega. Kažem, završili bi posao danas kompletno kako valja, da kiša nije uradila svoje, ali će sutra od 5 sati par ljudi iz parking servisa ovde biti i ono nešto sitno što je ostalo. Pa skoro ništa, možda 10% toga, da. Pa možda 10%, ali do početka radnog vremena će verovatno biti sve u redu. Najavljuje se da bi sutra, to sad nije pitanje za vas, ali će vas pitati da bi sutra navodno trebalo saobraćaj da krene ovde. To već nije do mene.